Gdje ste bre ljudi? Evo nas ponovo u movie tutorial. Igrat ćemo preživljavanje na ostrvu, kao što vidite. Oko je mene samo ostrvo. Nemam ni jedno drvo. Mislim, imam tamo normalnu ostrvu. To siguraš. Ima ovdje taman za jedan krevet. Super. Trebam da isjačem drvo, da napravim kramp. Baš živocu neću da učim još. U ovom živonku ima što? Ajde, jedan kremenčić, treba mi izupaljač. Evo mi sad pojavi neki palk pa vam pravim... Šta je? Šta je? Glina. Sad pojavi neki palk pa tamo da pravim... Da pecam ribe. Pošto smo ovdje sa hranom mnogo loši. Neću imati šta da jedem. To ću možda kasnije da pravim čamac. Možem da istražujemo vodu. Ajde, ti samo padni. Kad god hoćeš. A ja idem da posadim ovo za pšenicu. Što si se kupio. I onako kokoške nemam. A ne, to treba zemlja. Su umislio posadim šećernu trsku. Treba mi motika. Od drvo nisam dobio ni mladicu ni jabuku od njega. Tako. Šta je? Molim, ti zakoljem ako me prekineš. Tako, šta će mi trebati? Treba će mi ovako, ne, moram da štedim na daske. Treba će mi to, uzet ću jednu motiku, to mi treba. I jedan kramp. Pa će mi dugme. Uzem dugme. Sigurno se pitate šta će mi, lopata. A sada ću pokažem. Trebao sam bliže. Ovdje naprijed. Pesak opada. Ček, čas da pravim jedan krevet. Tamo nijem daske. Dođite, očice. Očice, pa šta kažete na očice? Nemam vunu. Tu je vuna. Super. Idemo dalje. Očice. Očice me buljiš. Ko što znate da radite. Normalno. I ti da... Bro, naga toliko. Dođi. Još samo si mi dobro došla. Super, sad imamo da posadimo. Ne mogu kažem, sad idem da posadimo. Odakle se lepi miš? Danje. Ovo je što? Krupčaka.
Ni da to je upala neka mladica s ovog drveta. Dve, super. Hvala Bogu. Drveta neće da imamo to skoro, nažalost. Treba mi nekaj nešto pojedem. Ne bez gladi. Sam to. Dobro. Nazad igru. Ljudi, ovo je nevjerovatno koliko laga. Možemo malo iskačemo na njega. Što se tiče hrane, mnogo smo loši. Imam još 4 posreću lencita. Kod sebe posadim ove pšenice. Lepo da nam spustio negdje na otvoreno, pasinje, ovce, krave, onda seljaci. Kad bi to moglo. Ne vaze, bolje ovo nego da mi pusti na Sky House. Mislim, pusti original Sky House. Imam 5. Šta ti je da treba mi motika. Ne sekira, motika. Ajde. Vidim polako se smrkava. Prelazimo od ovom danu. Mislim,